Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo na novom klipu. Ja sam Nemanja Romić, tu je sa nama Laki Srb bro i Mića Pivaš. Pivaš je pogodio stativu, sada se pozdravimo, tu je Laki bro. Subaj mi kanal, molim te. I tu je Miodrag Pivaš. Čekaj me. Hajde. Hajde kreći. 1, 2, 3. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Brani Miodrag! Ode lopta! Brže Pivaš! Brani! Ide Romić, evo lopte! Još jedan Lazar se zavrti i Pivaš i to bi bilo to. A dođite obavezno u 4 sata na druženje u Minecraft sa Sarma Craft server u 4 sata ili u pola 3 ili u 3 sata. Dođite obavezno da pogledate. Pravimo Minecraft druženje. Pa ja Lazar i Miće. Da imamo još Lazar kako da šutne. Pivaš, vrati se na liniju. Evo gola! Ale. I ljudi, to je to za ovaj video. Subajte moj kanal i Pivašem i neće imati super YouTube rade. Nemoj mene. Ajmo. Nećemo da puknem. To bi bilo to za ovaj video i vidimo se. Ajde, ti jedan klip idemo, ajde. Evo, Futbol, Lazar, vrati loptu, vodiš 9-0, igra se do 11. igramo. Ja branim. Ne igramo na malo gost. Aha, dobro. Ajde! Ajde, neću postaviti igra. Ajde. Ja sam ga skrnjao. 1:0 vodi Miodrag. Znači 9-1. I za tamo prave tribine za FK Borac. Pa evo Pivaš kreće. Ide Miodrag, prelazi Miodrag bez problema. Oh! 2:0, igramo do 3 Lazare, znamo da će Lazar da pukne, vidite i njegovu građu, kakve su to mišići. Kakvi su to trbušnjaci. Nebojša, ajde, snimamo, ajde, begaj. Eto, ovo je Radik, on će da bude s nama u klipu. Da ima sad njegov šut u cipelama za radnike, da li će... Mali ili veliki, koji ide ga? Koji mali ili veliki? Mali, ja?
U klompama nekim smrdljivim je dao gol. I još jedan gol da Pivaš zabiberi i to bi bilo to za ovaj klip. Ide Mirović sa njegovom čudnom tehnikom, sa njegovim velikim trbušnjacima. Ide Pivaš ga prefiglava kao ništa. Naravno da hoću. Spojio sam video penalty challenge i to. Pobedio je ovo penalty challenge, on pobedio u fudbalu i gotovo. Lazar se trudi sa njegovim velikim trbušnjacima. Aj, čudo da. Evo mi trbušnjak. Pokaži sve trbušnjake. Ajde, pokaži sve trbušnjake. Ajde, odem naprijed. Evo ih možeš ići solu čisto. Eto vidite, odlično Pivaš. Žao, što me driblaš. Što mu čitam? Ajde Bucko. Evo neću kad ne malo da pogodim. A ne, nisam to imao da struhi. Ti da Messi. Messi, Messi. Tako laso. Rate! Ajde, trba. Pip, pip. Penal. Ajde, Ajde Pivaš igra je 7 minuta. Ajde prefiglaj ga i daj gol i dosta bi to bilo. Da ima Pivašov spektakl. Ajde Pive neku fintu radi i to je to. Pivaš, ajde lepo to radi. Deco, učite i gledajte. Gledaj, uči i tačno. Brži je Pivaš možda jedno 25 puta. A Lazar se usro. Ne može više da trči. A brate, daj ga više pa ne gazi. Idemo da će dalje biti gol. Gol! Lazar Mirović, zvani Tucko. Ma ti sprcko. A ti imaš i sprcko. Ljudi, izvinjam se na ovom kašlju. Opa, opa. Ovdje mi pobjeda. A Pivaš daj go više. 8 minuta se snima. Nema još puno vremena. Do 10 minuta, brate, snimaš, a? Kraj utakmice! To bi bilo to. Povedam jednog Pivaša. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Snimajte moju patiku, aj čao.